Pozdrav svima, radimo još jedan zadatak, oblast polinoma. Ovde imamo jednu jednačinu. Ajmo da vidimo kako ovo može da se reši. Dakle, pošto imamo ovde samo oduzimanje, onda ću se prvo tarasiti ove unutrašnje zagrade. Pa ćemo imati 1,2 minus, ovo 0,5x prepisujemo i oslobađamo se zagrade. Dakle, s obzirom da je minus ispred, menjamo znake, pa će ovde biti minus 0,8, a ovde plus 0,3x. Da je jednako 5,2. U okviru zagrade sad imam slične monome, pa ću da ih saberem. Dakle, imam 1,2 i sad imamo 0,5x plus 0,3x. 0,5 plus 0,3 je 0,8. I minus 0,8 se prepisuje, da je jednako 5,2. Opet se oslobađamo ove zagrade, pošto nemamo više šta da izračunamo. Dakle, bit će sad minus 0,8x plus 0,8. Dakle, ovaj minus ispred je promenio znake unutra. I to će biti jednako 5,2, dakle to prepisujemo. I sad gledamo šta može da se sabere. Sad imamo ove konstante. 1,2 plus 0,8, to će biti 2, minus 0,8x, da je jednako 5,2. I sad smo dobili jednu prostiju jednačinu. Ajmo da vidimo poznate na jednu, nepoznate na drugu. Neka ovde ostane minus 0,8x, a ovo 2 ću prebaciti na drugu stranu, pa ću imati 5,2 minus 2. I sad imam minus 0,8x je jednako. 5,2 minus 2 bi trebalo da je 3,2. I odavde će x biti jednako, dakle imat ćemo negativan rezultat. Nepoznati činilac dobijemo kad proizvod podelimo sa poznatim činiocem. Ako ovo sad proširim sa 10 da bi izgubila ove decimale, ja ću dobiti minus, gore 32, a dole će mi ostati 8. I sad imamo odavde da je x jednako minus 4, zato što je 32 podeljeno sa 8 jednako 4. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!